Dobroveče, poštovani gledalci, počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu. Večeras brojne teme, pričat ćemo o radu gradske toplane, pričamo o Pirotskom kulturnom letu koje zvanično počinje sutra uveče programom Amateri svome gradu na Omladinskom stadionu. Očekujemo da će ipak vremenske prilike dozvoliti da se održi ovaj koncert, a pričamo i o oldtimerima u večerašnjoj hronici. Ostanite sa nama, na početku hronike gledamo najvažnije vesti. Leto u toplani u znaku priprema za narednu sezonu i gasifikaciju. Lubenica i paradajz trenutno najprodavaniji proizvodi na zelenoj pijaci. Amateri svome gradu na Vidovdan otvaraju Pirotsko leto. Putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. U gradskoj toplani u toku su pripreme za narednu grejnu sezonu. Pripremaju se uveliko i za priključenje na gasovod. Prirodni gas ipak nije nepoznanica Pirotskoj toplani, koja ga već nekoliko godina koristi kao primarni energent. O ovoj, ali i drugim temama sa direktorom gradske toplane Bratislavom Ćirićem razgovarao je kolega Denis Ranđelović. I tokom leta toplana radi, ne isporučuje se toplotna energija, a kakve su aktivnosti u ovom preduzeću tokom letnjih meseci, pitam direktora Bratislava Ćirića. Direktore, šta je ono što je aktuelno u toplani tokom leta? Ono što je aktuelno u toplani u toku leta, kao i svake godine, to su naše pripreme za sledeću grejnu sezonu, već odmah nakon završetka prethodne grejne sezone. Ono što nas očekuje ovog leta, to je redovan remont postrojenja naših, kako u gradu, tako i u kotlarnici Senjak. Dobar deo toga smo već završili. Sada je trenutno tehnička služba na godišnjem odmoru i za nekih 20-ak do mesec dana ćemo se okupiti i uraditi taj drugi deo remonta. Što se tiče nekih drugih investicija, završili smo povećanje kapaciteta podstanice u naselju ATP, koja je direktno vezana za novi sajamski prostor koji će u budućnosti biti priključen. Ja već očekujem za nekih par meseci, odnosno pred ovu grejnu sezonu. Tako da je puno aktivnosti u ovom letnjem periodu, iako se to naravno ne vidi, ali to je ono što moramo da uradimo kako bi spremno dočekali sledeću grejnu sezonu. Kakva je naplata računa? Znamo da su i tokom letnjih meseci računi idu, što se kaže, tokom cele godine. Da li i tokom letnjih meseci manje ili veća naplata? Kako su dosadašnje iskustva? Pa što se tiče računa, ovo je letnji deo kada su za one korisnike koji plaćaju po tarifnom sistemu, ove računi dosta manji, odnosno plaćaju samo onaj fiksni deo. Tu se u prvim mesecima, da kažem, tog leta iskoristi prilika da sve ono što je zaostalo iz zimskog perioda kada su računi mnogo veći izmiri, tako da naši ljudi to koriste. Naravno, oni koji imaju malo veća dugovanja, mi smo uvek tu za potpisivanje onih reprograma ili za bilo kakav dogovor kako bi naši korisnici što lakše izmirili ta dugovanja. Za sada to ide bez problema. Ja moram da kažem da sam zadovoljan kako naši korisnici izmiruju svoje dugovanje i to je naravno jedan od najvažnijih uslova za uspešnu grejnu sezonu, jer ako nemate naplate i dođe do smanjenih sredstava, onda svi ulazimo u problem i kao gradska toplana ne možemo da servisiramo naše obaveze. Naša najveća obaveza je energent, tako da sve u svemu ja sam zadovoljan dinamikom kako se izmiruju obaveze prema toplani i mislim da ćemo već za tamo krajem avgusta, početkom septembra biti potpuno spremni za novu grejnu sezonu i moći ćemo našim korisnicima da kažemo da ne brinu. Rekao ste malo čas da priprema za narednu grejnu sezonu počinje čim se završi aktuelna i dobra priprema je i tekako značajna da bi naredna sezona prošla bez problema, mada to nikada ne može da se predvidi. Od pre nekoliko godina kada pomenuste energent, toplana koristi kao primarni energent prirodni gas, imate i rezervni, pa je li bilo do sada potrebe za tim rezervnim energentom? Pa da, mi već nekih
ja mislim, četiri sezone koristimo komprimovani prirodni gaz i mislim da je to sjajna stvar i da je jedan od većih iskoraka koje je toplana napravila u poslednjim decenijama. Mazut je naravno ostao kao alternativa, do sada nismo imali potrebe da budemo prinuđeni, nismo bili prinuđeni da pređemo na mazut jer je komprimovani prirodni gaz svakako bolji u svakom pogledu. Imali smo par kriznih situacija kada je bila ona havarija na gasovodu u Bugarskoj i kada smo mi imali onaj akcident sa amonijakom, ali zalaganjem ljudi iz gradske toplane, zalaganjem ljudi iz gradske uprave i naravno našeg dobavljača, sve je to prošlo onako kako treba i nismo koristili mazut kao energent od onog dana kada smo zvanično prešli na komprimovani prirodni gaz. Ono što nas sada očekuje je povezivanje na magistralni gasovod, na interkonekciju koja je nedavno prošla pored Pirota i to će takođe biti sjajna stvar za gradsku toplanu i naše koristnike. Je li toplana spremna za to? Čuli smo i na poslednjoj sednici gradske skupštine da je jedan od prioriteta najpre priključenje toplane, bolnice i industrijske zone. Tako je, ono što je grad i gradska uprava uspostavila kao prioritet, to je gradska toplana industrijska zona i opšta bolnica Pirot. Mislim da je to sjajna stvar i da posle ovog prelaska na komprimovani prirodni gaz da će to biti još jedan veliki iskorak iz mnogo razloga. Naravno, taj gaz će imati sigurno nižu cenu, jer kod komprimovanog prirodnog gasa imamo i dodatne troškove, trejlera, transporta i tako dalje. Što se tiče ekologije, nećemo da govorimo o tome jer smo dosta govorili kada smo prešli na komprimovani prirodni gaz. Sve to će stvarno poboljšati rad toplane. Mislim da će sigurno zaustaviti eventualno poskupljenje dalje isporuke toplotne energije našim kupcima, a ako ne dođe do nekog značajnijeg poremećaja na tržištu energenata, verovatno će doći i do smanjenja cena od gradske toplane prema našim korisnicima i mislim da će to biti sjajna stvar i da kažem jedan od velikih iskoraka toplane u poslednje vreme. Kažete, mislite da će zaustaviti poskupljenje cena, a da li će to značiti i mogućnost proširenja broja korisnika? S vremenom, evo, imamo informaciju da će na narednoj sednici veće skupštine biti ta odluka o distributivnom sistemu koja se takođe negde odnosi i na taj istorijski proces gasifikacije grada. Pa naravno, odluka o uslovima i načinu snabdevanja je naš krovni dokument. Da kažem, dinamiku priključenja novih korisnika diktira mnogo faktora. Jedna od njih je i cena toplotne energije koju mi isporučujemo. Druga je cena električne energije koja znamo da nije realna i da je kontrolisana od strane države i da ne kažem da je na nivou socijalne kategorije, ali je stvarno ima nerealno nisku cenu i sve je to konkurencija gradskoj toplani. Povezivanjem na gasovod bit ćemo u prilici da smanjimo cenu. Ono što sam rekao da će sprečiti da povećamo cenu, to je samo u slučaju da u narednom periodu dođe do povećanja cene energenta, ali kako čujemo navode iz medija i uveravanje, da kažem, naše države i zvaničnika naše države, do toga neće doći, tako da će verovatno da se steknu uslovi da mi smanjimo cenu prema našim korisnicima. Ja računam da će samim tim iz dodatne pogodnosti koje toplana ima, iz dodatne benefite koje sistem daljinskog grejanja pruža našim korisnicima, povećati i broj korisnika u našem sistemu. To kada govorimo o prirodnom gasu, da li dalje aktuelna ideja o uvođenju i trećeg energenta, odnosno biomase, i dokle se sa time stiglo, ako jeste? Naravno, ideja biomase je uvek tu prisutna i ja slobodno mogu da kažem da je to jedan od budućih koraka gradske toplane. Ono što svi čujemo iz medija i najava već sad Evropske unije i evropskih zvaničnika da će u nekom periodu i gas kao energent biti potpuno skrajnost, odnosno uvode se određene restrikcije kod korišćenja gasa kao energent, tako da mi svakako moramo da razmišljamo unapred, da ne dođemo u situaciju da toplana ostane bez energenta. Biomasa je, da kažem, energent koji spada u bio i u obnovljive izvore energije. Ono što smo mi uradili do sada, uradili smo predlog projekta za javno-privatno partnerstvo, dobili smo saglasnost Komisije za javno-privatno partnerstvo. Potrebno je još nekoliko odluka koje će gradsko veće ili Skupština grada doneti i mi ćemo svakako nastaviti taj proces, ali naravno priključenje na gasovod sve to polako pomalo usporava.
ali svakako nismo odustali i svakako smatramo da je to jedan od boljih načina, odnosno od boljih energenata koje toplana može da koristi. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, toplana očekuje priključenje na gasovod, ono što je najavljeno iz onog gasovoda Bugarska-Grčka, potom i gasovoda Bugarska-Srbija, da se očekuje proširenje gasovoda Bugarska-Srbija u narednom periodu na koji će dakle biti priključena i institucije i ceo grad Pirot. To će omogućiti veći protok gasa, nema za sada najavljenja poskupljenja ovog energenta, tako da se očekuje da i cene budu stabilne u narednom periodu. Tokom leta pijace su preplavljene svežim voćem i povrćem. Kakve su ovogodišnje cene, sama roba i kakva je potražnja? Lubenica je sinonim za leto. Savršeno osvežava tokom vrućih dana. Iako većina ljudi misli da je voće zbog njenog slatkog ukusa, zapravo je povrće i omiljena letnja poslastica. Prodaje lubenica ide, sad je toplo vreme i sečemo i na parčiće, tako da ide, inače na celom malo slabije. Cena im je i dalje visoka, ali kako odmiče leto, sve ih je više, a cena je sve manja. Letnja sezona pak donosi i bogatstvo svežeg voća na pijace. Jagode, trešnje, breskve postaju glavni izbor za mnoge potrošače koji traže osvežavajuće i zdrave opcije za ishranu u ovo doba godine. Trešnja, višnja, kajsija, pa sve. Relativno sve. Za mene je bitno taze roba, onda nemaš ti problema za konkurenciju. To imam zaštitu koja održava temperaturu na 5 stepeni, ne kvari se. Jer se pre nego bude na pijaci, čuva u namenskim hladnjačama. Osim izobilja voća, na tezgama je ovih dana i sezonsko povrće. Sveže tikvice, paradajz, krastavac i paprika neizostavni su sastojci različitih jela, posebno salata. Da li ste ovamo svaki dan? Pa sad smo svaki dan, pošto je to naša domaća roba, naša proizvodnja. Paradajz stiže, on ne trpi, mora da se prodaje. Paprika najviše i paradajz idu, ljute, krastavac i tako. Dolaskom leta, cene voća i povrća na pijacama širom Srbije se menjaju. Cene su dosta niske u odnosu na prošli mesec, a da ne gledam unazad april, maj. To je već nešto drugo, tada je paradajz bio 300-350 dinara, sad je 150 i 100 dinara. Ali uglavnom su potrošači ponovo nezadovoljni, uvek je, kaže, mnogo je. E sad, razumem ja, imaju oni isto troškove kao što imamo i mi. Mora platiti struju, porez, vodu, tamo, vamo. Isto to i oni plaćaju i mora da kupi da se hrane. Kupcima je bitna svežina, ali i kvalitet proizvoda. Da li ste zadovoljni cenama na pijaci? Da. Kako je muka dok se dođe do toga? Povoljnije je nego u radnjama. Pa možda nije jeftinije, ali je ukusnije. Znači kvalitet je bolji? Da, bar za me. Mislim da je diskutabilna tema i jeste i nije, zavisi, ima znači različitih stvari, tako da uvek biram ono što je kvalitetnije, naravno to i skuplje. Tako da iz godine u godinu mislim da se gubi onaj pravo, ono pravo kvalitetno i povrće i voće, sad su zastupljeni plastenici, naravno kvalitet zna se. Pa za danas evo planiram da uzmem ovaj malo voća, znači uzet ću malo breskve, nektarine, trešnje, šta god budem našla, a naravno i povrće. Prodavci kažu da su tokom leta u nabavci namirnica ažurnije žene, a dame se više kažu i cenkaju. Uvijek ima, kaže to je pijac, u radnji ne, ali na pijac da, pa kaže pijaci. A ko dobra. Više žene ili muškarice? Pa mahom više žene. Više žene. Nema neke tu oscilacije velike da zadovoljavajuće, zadovoljni su i oni robom i onda cena nije problem. Najveće gužve na pijaci tokom leta su do 10 ujutru i oko 14 sati kada se završava radno vreme za većinu građana, kažu prodavci na pijaci. Piroćanci i sve koji posete Pirot ovog leta očekuju raznovrsni programi. Pirotsko leto biće tradicionalno u znaku folklora, predstava kabareja, književnosti i likovne umetnosti. Ovogodišnje Pirotsko leto svojim nastupom najavio je italijanski ulični svirač, a zvanični program tradicionalno počinje koncertom Amateri svome gradu. Koncert će biti održan za Vidovdan na Omladinskom stadionu, na rukometnom terenu Omladinskog stadiona od 19.30. Ulaz je besplatan, tako da pozivamo sve naše sugrađane
koji vole folklor, neka dođu, da ne bude kao što smo sad imali ove koncerte tokom maja meseca, pa nije bilo dovoljno karata, pa su se neki bunili, ne mogu da uđu i tako dalje. Na omladinskom stadionu ima sasvim dovoljno mesta, neka dođu i neka uživaju. Uživaće sve generacije tokom leta, najmlađi i početkom i krajem jula i u dečijim predstavama na letnjoj sceni koje će počinjati u 20 sati. 17. jula koncert ansambla Stanislav Binički, na letnjoj sceni 25. jula kabare pesnika Marka Miloševića i kant autora Borisa Rešaka. Poslednjeg dana jula koncert hora Doma kulture sa programom filmske muzike. Prva dva dana avgusta besplatne projekcije dečijeg i domaćeg filma u bioskopu Doma kulture. 19. međunarodni folklorni festival od 7. do 10. avgusta. Trenutno, evo, mogu da vam kažem da po onome što smo se dogovorili, kako bi trebalo da bude, ove godine ćemo imati goste iz Turske, Italije, Urugvaja, Meksika, Poljske i Grčke. Kad kažem Urugvaja, tu će biti samo jedan par, ali je zaista interesantno da posle toliko godina, posle 19 godina imamo i goste iz Urugvaja, do sada to nismo imali. U avgustu i mini letnji sajam knjiga, koncerti klasične i džez muzike, veče sa Mirjanom Bobić-Mojsilović i pub kviz. Ovog leta za sada bez velikih koncerata poznatih muzičara, pre svega zbog izuzetno visokih cena, kaže Ćirić. Ali, tokom leta u Pirotu, brojni raznovrsni programi i drugih gradskih ustanova kulture. U galeriji 4 izložbe i likovna radionica tokom jula i avgusta. Svoj program ima i Narodno pozorište Pirot. 5. i 6. jula igraće komad Hasanaginica u Tvrđavi, 8. jula glumci i bibliotekari govorit će poeziju na gradskom trgu, 26. i 27. avgusta u Tvrđavi će biti odigrana predstava Darovni ćilim cvete Agnjine. Narodna biblioteka Pirot tokom leta organizuje promocije knjiga Gorana Milašinovića, Andrije Stanulovića, kao i veče zavičajnih autora. Sve to uz bibliotečki kutak na otvorenom bazenu. U sklopu projekata koji se finansiraju kroz program za kulturu lokalne samouprave na Pirotskom letu i radionica animacije za srednjoškolce, dan tradicije kulturno-umetničkog društva Dukat, festival slobodnih reka i planina u Toplom dolu i likovna kolonija u Pakleštici. Nastavljamo sa našim programom. Sa mnom u studiju Dragan Lates i Milan Todorović iz Oldtimer kluba, odnosno Udruženja ljubitelja Oldtimera. Hvala vam na vremenu i dobrodošli u studiju televizije Pirot. Hvala i vama što ste nas primili da izložimo naše želje i ponašanje u našem klubu. Klub, dakle, Udruženje ljubitelja Oldtimera 010 Pirot oformljen je pre dva meseca. Imali ste do sada neke aktivnosti, a neke tek slede. Pa, klub je napadio, pre dva meseca smo otvorili klub, imali smo neke aktivnosti u sklopu sa drugim klubovima sa kojima sarađujemo, a inače imamo pripreme za naš budući rad na našem klubu i da organizujemo neki susret ovde kod nas u Pirotu. Do sada smo bili na susrete u Nišu, zadnji put je bio Oldtimer Fest u Nišu, bili smo u Vranju, bili smo u Vrnjačkoj banji, bili smo u Aranđelovcu, tako da to su prilike sad aktivnosti koje smo obišli. Sa Nišijama imate veoma dobru saradnju. Sa Nišijama veoma dobro. Mi smo bili članovi Niškog kluba Oldtimer u Nišu, ali smo uvek imali želju da se otvori klub ovdje u Pirotu. Ja tad nisam imao dovoljno podrške. Gospodin Naca je taj koji je ušao u naš klub u Nišu. Jedno smo se odlučili da nas dvoje zajedno krenemo u tom pravcu da otvorimo jedan Oldtimer klub u Pirotu, a i Pirot to zaslužuje. Čak sad više i može da se lepo ponašamo. Imamo dovoljno prevozila koja su se pojavila među vremenu. Gospodin Naca, on zna. Evo da, sad ćemo, Aleksandar Todorović, izvinjenje, malo pre sam pogrešila što se tiče imena. 14 Oldtimera za sada u ovom klubu. Kakva je situacija? Da li ima ljudi koji se javljaju? Možda još uvek neko nije čuo, mada vi ste svi nekako povezani. To ide lepo. Kada su lepe stvari u pitanju, onda se ljudi i češće i više udružuju, a i verujem da sada društvene mreže sve to mnogo lakše nekako ide. Pa jeste, za sada smo toliko članova, ali međutim to svakog dana javi se neko novi, sa nekim novim autom i onda sve više i više možemo da kažemo da se širimo kao klub. 14 za sada, ali koliko je teško zapravo samo to održavanje Oldtimera? Danas kada je sve 21. vek, sve na dugme, imamo one električne automobile, Oldtimeri su ipak nešto što pričinjava i zadovoljstvo i nekako vraća nas ono u prošlost sa velikim uživanjem.
Pa jeste da, teže je malo sad to naći te delove, posebno neke koje su baš, koje se teško mogu naći. Ali snalazimo se, imamo tu dosta prijatelja iz ostalih klubova, onda razmenjujemo iskustva, čujemo se sa njima, svako nekom pomogne, preporuči nekog i onda se snađemo tu oko tih delova. Dragane, kako vi gledate na samu situaciju što se tiče oldtimera? Imali ste priliku da ih vidite puno, to samo održavanje, jer to skuplje nego sa ovim današnjim automobilima? Pa znate šta, jeste to relativno skup sport, ali to je ljubav. Oldtimeri su uvek, oni se čuvaju iz više razloga. Da su aktuelni ili neko nešto što vuče tragove u porodici ili kao dete si volo, a sada već i sve ljudi već primećuju taj kvalitet. Mi imamo sada jedan, recimo, veliko stvaranje naših vozila koje je bivše Juge, to je Fića, koji je aktualan sad, vrlo aktualan i koji nam jako puno odlazi u inostranstvo, ga uzimaju. I onda je Buba popularna, Mini Morisa, onda 3300. Međutim, vrednost... Ima Mercedesa neki, imamo, znam da imamo Mercedesa, imamo Mercedes u klubu, Aleksandar će reći koja su sve vozila. Sada kažem, oldtimer je velika ljubav. To potiče ili iz mlađih dana, ili, kažem, kasni stek neka ljubav. Neki od naših članova imaju kola koja su nasledili od očeva, pa sad ih čuvaju. I to je nešto što se vrlo poštuje. E sad, održavanje je normalna stvar, nije to jeftina stvar, ali to je cena našeg... Da, ono što kaže i trotinec treba se održava. Da, ali znate što, voziti se... Imate saradnju dobru i sa opštinama okruga. Dakle, Pirot, Babušnica, Bela Palanka, Dimitrovgrad, članstvo, kako tu sarađujete sa njim? Pa mi smo tako klub i kompenzirali smo ga da bude to klub koji će da pokrije okrug pirotski. Imamo Belu Palanku, Dimitrovgrad i Babušnicu. Imamo i svih, za sreću, imamo i svih gradova po članove koji su članove naše kluba. Imamo iz Babušnice jedan dečka koji ima Fiću, iz Pirota, iz Dimitrovgrada, isto Fića beše i tako. Onda mi iz Palanke imamo, ja vozim Mini Morisa koji je star 53 godine, 71. godište, kao mi je drugi Mini koji sam kupio i šta da vam kažem, najlepšim u njemu, najkonfornije se osjećam i jedna nostalgija koja je toliko lepa da samo mi možemo da primetimo. Inače, Aleksandar je mlađa generacija, ali evo da čujemo sada, Aleksandre, koje su sve to marke, vrste automobila koje su trenutno u klubu, a verujemo da će ih biti još? Pa mi za sad ovo imamo 6 Buba, od toga su 2 Cabrio Bube, imamo 3 Fiće, imamo 2 Mercedesa, onda imamo Renault 4, 2 od toga, 1 Renault 4 Furgon, što je jako redak model, da može da se vidi danas. Onda imamo Golf jedinicu, imamo tu još još neka auta koja se tek sređuju. To su tipa Buba, Fića još jedna se isto radi, starija malo. I tako imamo Mazdu isto jednu, ona je malo mlađa, do duše 87-8. godište, ali kao i salona sad izrečena. Hvala za ovo mlađe. Dragane, šta je ono što vas očekuje u narednom periodu? Hoće li biti nekog značajnog skupa? Cilj je donekle i da upravo to u Pirotu napravite jedan značajan skup gde bi se okupili upravo i okupile i kolege iz drugih gradova Srbije da dođu. U Bugarsku nam je također blizu, ne znam kako sa njima, da li ste planirali neku stranju? Pa imamo vrlo lepu stranju na teritoriji cele Srbije. Mi smo bili sada u gostima, rekao sam i u Pančevu smo trebali da idemo, međutim neki su problemi ispali, nismo mogli. A znači planiramo da organizujemo jedan susret ovde u Pirotu. Sad trebamo da uklopimo vreme, pošto smo već sad ove godine formirali, moramo da nađemo mesto da ne bi ne konkurisali drugima. Inače, sarađujemo sa najbolje sa oldtimer klubom iz Niša, oldtimer klubom iz Vranja, oldtimer klubom iz Pančeva, oldtimer klub iz Vrnjačke Banje. Sada ne pogrešim, da se izvinim ako neko nisam pomenuo, ali sa svim klubovima u stranju imamo saradnju i sa klubovima iz Bugarske. Bugari vrlo vole da dođu kod nas, imaju dosta dobre isto automobile kao oldtimere, imaju ono njihovu čuvenu čajku koju bi volili da vidim ovdje Volgu, jer ta vozila koja se voze, to je sve kao je obeležio ili teritorijalno ili je iz ljubavi. Kod nas sada se najviše voze naša vozila, što je treba da se čuvaju, jer to je naš kapital koji mi imamo, istorijski vrednosti. Neko nasledđe. Da, da, nasledđe. Tako da planiramo da sada uradimo taj jedan skup u ovom Pirotu. Treba će nam podrška i grada Pirota,
koju sam... I opština okruga. I okruga i svih njih, i tako da nadam se da ćemo imati tu neku podršku. Mi smo spremni da damo podršku svim dešavanjima koje se dešavaju na okrugu. Podržavamo i sve akcije u smislu komunitarnih akcija. Želimo da širimo tu turističku kulturu, da reklamiramo naš okrug i naše gradove. To nam je isto cilj, nije samo da mi postojimo kao klub koji se slotle podrži oldtimer, nego želimo da učestvujemo svim srcem u dešavanjima u našem okrugu. Dali ste mi odličan uvod, Aleksandre, koliko je važno da se upravo uključite u ta neka i druga dešavanja. Pirot je film friendly, kod nas se često snimaju filmovi, da li planirate da eventualno izađete u susret filmadžijama koji dolaze ovde u Pirot i okolinu da snimaju scene, one prve klapne? Da, pa mislim u svakom slučaju izašli u susret, zašto da ne poštujemo te stare automobile, a uglavnom se snimaju te neki filmovi sad gde se pojavljaju stari automobili, pa zašto da ne? Vraćamo se u prošlost na velika vrata. Da, evo, Aleksandar je čas više i sada imao nekoliko usluga, vozio je mladence. Jest. Tako da možemo slabo da pozovemo ako neko želi da se venča i da vozi u starom automobilu, neka nas pozove. Mi ćemo vrlo rado da se odozovemo. Kako i gde mogu da vas nađu ljudi, evo za kraj? Evo, mogu da nas pozovu na naše telefone koje imamo. Da, jedan od njih je 060-0253-233. I Aleksandro? Pa možemo i na Instagramu, na Facebooku isto imamo stranice, tako da je tu... Odlično. Hvala vam najlepše na ovom gostovanju. Biće prilike da se vidimo na terenu. Ja se iskreno nadam da snimimo sve ono bogatstvo koje trenutno posjedujete i verujemo da će se to sve širiti. Ba, treba da se snimi. Vrlo su lepe slike sa tim našim automobilima. Svako ovo se slika sa njima. Hvala vam najlepše. Hvala vama na vašu što ste nas pozvali. A posle old timera govorimo i o sportskim informacijama. Naime, pehari najboljim ekipama i pojedincima u takmičenjima Fudbalskog saveza grada i okruga u ovoj sezoni biće uručeni u subotu 18 sati na terenu Fudbalskog kluba Zvezda Blato. To će biti i uvod u revijalnu utakmicu ekipa Ponora i Gnjilana, prvaka gradske i okružne lige. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Doviđenja.